Ćao svima i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ja sam zvezda. Moj današnji gost je jedan od najpoznatijih igrača na domaćoj LOL sceni. Igrao je za Instinct eSports, SBB, Crvenu zvezdu, eMonkeys, Rift i mnogi dobre timove. Predstavljao je i Srbiju i na IESF svetskom prvenstvu. Moj današnji gost je Igor Radosinović, kojeg svi mnogo dobro poznajete pod nadimkom Tasteless. Igore, dobrodošao u emisiju Ja sam zvezda. Ne znam kako da te predstavim. Igrao si za zvezdu, ne u Mastersu, nisi član zvezde. Kako se osjećaš? Kao, ne znam, kao da nisam član zvezde, ne znam. Onako, mislim, bilo je onako lepo, zato što sam igrao na EU Mastersu za zvezdu, tako da sam donekli neki član zvezde. Mm-hmm. Možda sledeće sezone sam član zvezde, ali vidjet ćemo još za budućnost. A to je neka najava, neki teaser. Možda, možda. Dobar, neće ništa da nam kažeš još povodom toga. Ništa još nije sigurno. Znači, držiš u tajnosti. Misterizam. Dobro, mi vidjet ćemo do kraja intervjua. Kako si počeo, šta te navuklo na gaming i na igre generalno i kada je se to desilo? Pa, igrao sam onako igrice ceo život, poprilično zato što tati mi je sa tim donekle radio, tako da sam imao stalno igrice, imao sam PlayStation, sećam se, igrao sam onog Tarzana mnogo, znači Tarzan sam prešao 20.000 puta. I jednostavno, ne znam kako da, onako samo je bilo normalno za mene da idem. Mislim, nije bilo normalno da idem, da idem u tom smjeru, ali nije ono normalno bilo da sad budem, nisam tražio da budem profesionalni igrač LOL-a, samo se onako desilo randomly i jednostavno samo sam igrao igru i jednom sam postao onako donekle dobar i vidio sam da mogu sad neke nagrade da se dobiju sa tim, tako da onako što da ne, kada već igram da i dobijem neku nagradu. Naravno. Kako si, kada si počeo da igraš LOL, te društvo navuklo, kako se to desilo? Da, pa mislim, trenirao sam rukomet i svi drugi su htjeli kao ajde igram, igraj LOL, igraj LOL. Jako, ajde igraj, a tad je baš bilo onako LOL. Nije se znalo, ali onako išle da svi znaju za LOL. Koja je to bila sezona? Mislim da je sezona 2 čak, kad je bilo ono svetsko prvenstvo i to je sezona 1-2. Aha. Sjećam se da je bilo još uvijek onaj MMR, da nisu bile divizije. Da, da, jasno. I jednostavno, igrao sam do 17. levela, igrao sam stalno AD Maokaja. I vidio sam onako, ne radi ovaj heroj. Nešto nije u redu. Nešto nije u redu, onako, ne, ovo užasna igrica. Ali igrao sam samo jednog heroja, to sam onako bio naš mali, znači nisam znao šta treba da se radi. I prvo sam da igram tako na 2-3 mjeseca i onda sam počeo opet da igram. I tad sam počeo onako baš da mnogo da igram. Pošto sam prestao WoW da igram u tom trenutku i trebalo mi novo zanimanje. Onako igrao sam samo LOL i onako sve dok su mi ocene bilo okej. Okay, mogu sam da igram koliko hoću računar, tako da i samo onako postepeno krenulo. Jasno. I bio sam, sećam se, Gold 5 sam bio onako 3 mjeseca i onda sam ušao u Diamond 1 za onako mjesec i pol dana, zato sam igrao samo Gragasa, pre nego što su znali ljudi da je onako mnogo jak. Da, i samo sam igrao Gragasa, na midu, sjećam se. I samo sam ušao onako u Diamond, ja onako, mislim da sam bog, u stvari sam onako bio užasan. A ne, sjećam se onako kad se tako Gold 5, onako imate Platinum drugove, onako, oh my god, kao, koliko su dobri oni. Da. Onako, mislim, nije to prevelika razlika, samo. Spomenuo se da si igrao, eto, i AD Maokaja, pa mid, kada si se odlučio za supporta da ga mainuješ? I kako? Sjećam se, bili su neki, jo, kako se zvalo to? Ingato turniri. A, jeste, znam. To je baš bilo pre onako 3-4, pa ta, ne, dve-tri godine, oko mislim. Oko 3, ja mislim da već da, imamo. Tako nešto, to su bili tu prvi turniri koji su bili za pare donekle. I Gaca, sjećam se, trebao mu je support, ja sam igrao mid, tada trebao mu je support, ja sam igrao onako, ne igram mid, igram trasha. I samo sam trasha znam da igram. I to mi je bio taj jedan heroj. Sjećam se onako, dobro sam baš igrao trasha i trebao mi taj support jedan i stalno sam ono, filovo za njih. Sa jednim herojem. Da, sa tim jednim herojem, ali znaš, ljudi nisu znali. Da, naravno. I samo odjednom sam počeo da igram sve više i više supporta. I jednostavno tako je krenulo. I postao sam onako sve bolje i bolje, ali trebalo mi je dosta vremena da prestanem da budem samo trash igrač, da postanem onako, da igram sve heroje. Kompletni igrač, support. A koji su ti omiljeni support heroje? I koji su ti najteži? Najteži? Mislim, trash je vjerojatno najzabavniji, onako najviše tog igrama i najteži. Ali imaju dosta heroja koji su, da kažemo, laki, a dosta su mi teški. To jest, moram da ih vežbam dosta da
onako kod nekih heroja mnogo bitniji taj timing nego da ti imaš skill. I jednostavno moram mnogo da gledam bolje igrače od sebe, na primjer Koreance, uglavnom gledam kad želim nešto da naučim, mislim tako uglavnom napredujem. Onako gledam nekoga kako radi nešto i onda samo prekopiram to i pokušam da ubacim onako neki moj stil. Da bude što bolje i da bude onako što efikasnije za moj rang igre ili tu ligu u kojoj igram. A koliko ti od prilike vremena treba da masteruješ nekog heroja da si apsolutno siguran na njemu kada ga igraš? Ne bih rekao da postoji to neko masterovanje heroja, nego više koliko ste comfortable na heroju. Ali mislim, naravno, postoji to masterovanje da znaš onako u detalje, ali uglavnom sad je LoL timska igra sve više i više, tako da to masterovanje heroja nije toliko bitno koliko je da znaš dinamiku heroja sa tim herojem koji ide. Jasno. Tako da to je, mislim, najbitnije, ali masterovanje heroja onako jedno 40 do 50 partija igranja, ali i gledanje jedno svaki matchup dogledaš po jedno sat vremena, to je dva game od profesionalnih igrača da vidiš šta oni rade. To je dosta vremena onda. Pa da, ali to je ono ako hoćeš da već budeš dosta dobar. Ako ne želiš da budeš toliko dobar, onako ne mora, nije toliko bitno. Jasno, naravno. Ali jednostavno to su ne, da vidiš te neke male strinice što rade provi, što ti verovatno ne radiš. A koje, spomenuo si prove, koje streamere i pro igrače pratiš i voliš da gledaš? Pa, koje učiš? Uglavnom Matu, pošto Mata, mislim, sad je osvojio LCK, to je onako najbolja liga i dosta sam fan, već onako 3-4 godine Matu gledam stalno. Mata i, uglavnom, i u LCS provi i LCK igrači, američki ne gledam toliko, gledamo možda Afruma. Znamo zašto. Da, zato što su loši. Jedino Afruma gledam, ali ja mislim da, ako, bitno je za solo queue da gledate tako LCK igrače, a onako za imate in-house scrimove koji je dobro, sad teško onako naći, ali ti su dosta bolji zato što vidiš kako komuniciraju ljudi, kako svi komuniciraju i jednostavno komunikacija je sad trenutno najbolji, najbitniji deo LoL-a. Spomenuo si LCK, da samo na brzaka, da se osvrnemo na LCK ove sezone. Kakvi su ti utisci? SKT nije kvalifikovao, šta misliš o tome? Pa jednostavno vidite da su digli svi nivo igre. Onako u LCK-u SKT bio onako dominantan i jednostavno kad SKT ne može da pobedi, znate koliko su digli nivo igre ostali timovi. I jednostavno, mislim, čitao sam onako trude sa ono 8 do 10 sati onako skrimova, da je to onako baš ludo, mislim ne ludo, ali jednostavno oni to žele, mislim da su bolji jednostavno od svih zato što žele to više nego drugi. Jasne. U njihovoj kulturi je da ti upravo želiš da budeš najbolji, da ti to neki ponos, onako jednostavno nije toliko, nemaju evropski i američki igrači, mislim da nemaju toliko želju kao koliko i motivaciju, jel? Ovaj koreanski igrač. Kad jedan faker ne može da se kvalifikuje na, na svetsko prvenstvo, to je zaista, ne, to je ono, zato što mislim igra se, kao što sam rekao, ono timski, timska igra, jeste on verovatno još uvek najbolji, ali jednostavno ako niste kao tim najbolji, da, džaba. Možeš da budeš i faker, ali nećeš se kvalifikovati. Evo, dotakli smo se turnira. Koji je bio tvoj prvi LAN turnir? I kako si prošao tamo? Ako se sećaš. Prvi gaming challenge, drugi, ja mislim, drugi ili treći. Ne znam, bio u Delta City-u i bio sam u grupi sa tad najboljim timom, kako su se zvali? Zvali su se, mislim, kako su se zvali? Ne, sad nemam, ako nemoš, nebitno, se sjetiš. Nema veze, ali Kalu je igrao Kola, Maksajna, aha, koja Zeka, je ekipa. Zeka još iz Dengue, mislim. I San iz Dengue su igrali bot lane, ja sam igrao tad, ja sam tad igrao mid lane. I da, sjećam se, igrao sam sa Goluxor, Astral, mislim, ne znate ko su ti. Goluxor, Astral, Flaming Dutchman, to možda znate, ali verovatno je bio Draven OTP. Ja, isti Igor i dosta dobar moj drug i koji još, čekaj, Oreš, da, Oreš, luda glava, jer bili smo drugi na tom turniru. I bilo mi, tu mi je onako krenula želja, onako baš je bilo onako dosta motivacije, pošto sećam se, bio je rank 1, zaboravim se kako se zove, mislim da se Titan zvao ili tako nešto, rank 1 je na EU-u bio i onako baš sam ga stompao na midu i tu sam bio onako video, onako baš je dobar osjećaj kad pobediš tako. Kad si underdog i kad pobediš tako nekog boljeg od sebe, jednostavno digneš sebi
Moral i želje moral i motivaciju, samo onako, baš sam bio onako pun energije u tom trenutku, iako sam se u finalu onako pregazili. Ali jednostavno onako, to je bio dosta velik uspjeh. Onako, dobili smo, mislim, 10.000 dinara svako. Mm-hmm. Što znaš, kad imaš tako, ono, kad si u srednjoj školi, random tekuša, ekipa neka koja igra. Da, onako, 10.000 dinara ti je mnogo, znaš, i tad mi je, tad je krenulo sve. Mm-hmm. Da... A si imao tremu pre početka toga? Uvijek imam, mislim, nemam uvijek, ne bih rekao trema, onako nervoza malo. Mm-hmm. Ta nervoza pred meč i onda kada uđem u meč, bukvalno onako, kad čujem onako minjoni da su krenuli, tada bi onako, nemam ništa, onako samo se fokusiram na partiju. I jednostavno, nemam nikakvu nervozu tokom gejma. Mm-hmm. Kada si potpisao prvi profesionalni ugovor i za koji tim je to bilo? Uff, kada sam prvi profesionalni... Da li je prvi tim bio Instinct za koji si igrao? Da, ali nismo imali ugovor s njima. Dobro, ali... Mislim, ali tu smo počeli da igramo... To bih rekao da kao prvi profesionalni tim u kojem smo igrali. Pošto smo imali coacha sve do tada, nismo imali ništa. Jasne, svako da. Je ono... svako igrao kako je hteo, svoje heroje. A tada smo počeli onako svi... Tada mislim da smo se najviše čak i trudili, pošto svako nas je teo da se onom dokaže i da pobedi. To je bio neki početak ove naše domaće scene, jel tako? Da, da, donekle. Tada smo otišli u Grčku, tada nije bilo ono... Srpski turnir je onako bio LGC. Da, bila Grčka liga, jel tako? Kretao da se pravi i bilo, ali još uvijek se nije napravio. I onda smo tu osvojili tu Grčku ligu i... Onako, običali smo mnoge stvari, taj instinkt i... Naravno, nije se ispunilo da. I dosta para su nas kamovali, ali dobro, to je ono, priča za drugi put. Dobro, Instinct je postao SBB onda, jel tako? Na da, kratko da. Neko vrijeme. Da. A posle toga si bio u kom timu? Greeker Genesis, da li je bio posle toga? Ne, i Monkeys. A, jeste, da. I Monkeys. I... Da, onda... da, odio sam i Monkeys u Španiji i onda su mi rekli da... Onako, igrao sam do pola skoro, do pola ligije. I onda su mi rekli da ne mogu da... Ne, u stvari nije bilo tako. Čekaj, da se sjetim kako je bilo. U čemu je bio problem? Tad je bilo u viziji, čekaj, mislim da je Greek Genesis prije toga bio, je li tako? Pa nisam sigurno... Ona i Monkeys pa sam ušao u Zvezdu. Kako ne znaš ti? Pa ti si igrao, čoveč. Zaboravan sam. Ajmo polako, ne. Iz početka. Instinct, da, SBB. Kliktek je uzao ovaj Edina Nikolu, taj tim. Mm-hmm. Samo sa Kalom. I ja nisam baš teo s Kalom da igram u to vreme. I Greek Genesis mi je ponudio tad da igram s njima. Mm-hmm. I jednostavno tad smo i Stefan isto pozvali i tu se kao napravio taj Greek Genesis roster koji je mislim da bio dosta dobar, samo unutrašnji problemi su bili malo preveliki. Što? Naprimjer, šta se dešava? Pa Stefan i Dominant se nisu baš slagali najbolje. I... To je uzrok glavni, ja pretpostavljam. Da. Ali mislim da bi onako, poprilično sam sigurno da bi pobedili Kliktek, da se samo nisu svađali. Pošto prvi game se nisu svađali, onda su... I onako drugi game samo to desilo i onako nije prestalo do četvrtog gamea. To je nešto što profesionalni igrači moraju da isključe jednostavno te konflikte, zar ne? Pa, ako želite da pobedite, naravno, da. Mislim, imate sigurno veće šanse. Morate da gledate onako, ako uradim nešto, šta uradim u gameu, šta će mi dati najveću šansu da pobedim tu partiju. Tačno. Tako da ako se ne svađam, na primjer, ili ako je neko smoren, neko je pogrešio i ti mu digneš moral, imaš naravno veće šanse da pobediš game. Tako da jednostavno, sve u tim procentima koji ćeš pobediti partiju i... Definitivno, ako se ne svađaš, imaš mnogo veće šanse da pobediš. Apsolutno se slažem. Sa Greek Genesisom ste stigli do play-offa prošlog EBL-a, je li tako? Da, bili smo prvi u sezoni i drugi u play-off. Uh-huh. A kako ti je bilo to iskustvo cijelo sa EBL-om? Igrao se na Gamesconu, je li tako? Bila je lepa velika scena, puno ljudi. Kako si se osjećao? Pa, izgubio sam, tako da nije bio baš najbolji osjećaj, ali igrao sam poprilično dobro, tako da... Tako kad date onako sve od sebe i jednostavno nije dovoljno, ne možete previše da se loše osjećate, zato što jednostavno ako ste dali sve od sebe, ako sam se stvarno onako potrudio najviše što mogu i to je jednostavno najbolje što sam mogu u tom trenutku da uradim, ne možete previše ljuti na sebe da budete. Ja sam bio onako tužan, naravno što sam izgubio, ali prošlo me brže nego onako uglavnom što prođe. A posle Greek Genesisa si ušao u Rift. Ili tako, Rift eSports? Ili je bilo nešto između? Čekaj da se setim. Ajde polako. Ja mislim da tada i Monkeys bio. Aha, posle. Da, i onda...
Zvezda i onda Rift. Aha. Čekaj. Kako možeš da ne znaš tako? Imam na svoj lig pediju, onako. Ima neki lik koji me stalno pita na Twitteru i zapisuje mi sve. Stvarno? Da, imam onako... A vidjela sam tvoju stranicu na lig pediji. Baš sam gledala. Da, zanimljivo zato što onako zna neke stvari koje ja ne znam. Mislim, očigledno. Možda ne zapamtiš te stvari. I, pa ne znam, onako imam mnogo timova. Elem, hajde, Rift je bio posljednji, jel tako? Da. Kako ti je iskustvo sa celom organizacijom? Po organizaciji onako bilo je dosta dobro, onako... Sve je bilo okej, okay, dobili smo, imali smo najveće, mislim, plate, imali smo, i trebali smo gaming house da imamo, mm-hmm. samo to nam to nisu... Trebali smo gaming house u Mađarskoj da imamo, koji je stvarno baš dobar. Mm-hmm. Nije se izgradio na vreme, izgradio se tek kasnije, nakon na... kad se završio EBL. Mm-hmm. Tako da nismo mogli ga koristiti, tako da smo, oni su hteli da imamo taj gaming house i onda smo u Novom Sadu izabrali to, imali, mislim, bilo je dobro iskustvo i jednostavno nismo pobedili nijedan game kad smo bili u gaming house-u. To je bilo onako malo lošija strana, ali... A šta misliš zbog čega je to tako bilo? Onako, izgledalo je mnogo da nas ljudi stompuju, ali jednostavno... ne želim da flamujem nikoga, naravno, ali mid i jungle su nam bili... Nisu imali najbolju sinergiju, a mid jungle trenutno je najvažniji u trenutnoj meti. Mm-hmm. Tako da mi bi pikovali za mid jungle i onako uzeli bi lošije heroje na nekim drugim lane-ovima da bi imali bolje heroje na ovim. I onda bi ti dobri heroji izgubili taj loš matchup i onda i ovi loši matchupi izgledaju još gore zato što vama treba taj mid jungle da mi pomogne na botu ili pomogne na topu, da te izvede iz te loše situacije. I onda će biti onako sve lakše i lakše, tako da jednostavno kad je sve krene loše iz tog mid jungle, sve krene onako... Game je mnogo teže da se pobedi, tako da... Ne želim da krivim nikoga, samo jednostavno to se dešavalo u partijama i to je moglo da se vidi. I jednostavno nismo bili dobro fitovali kao tim u tom trenutku. Niste zajedno funkcionisali, ili tako? Da, nakon prve polovine splita. Uh-huh. Iako ste bili favoriti, jedan od glavnih favorita za osvajanje EBL-a prošle sezone, ili tako? Koliko si se ti razočarao zbog toga? Pa ne, bili smo mislim 7-2. Bili smo prvi u jednom trenutku i pobijeli smo Wild, koji je bio kao taj najbolji. I onako mislim da je Wild baš onako loš tim. Nisam znao kako su pobedili, još uvijek mislim da su loš tim. Ne znam kako su pobedili bilo koga. I jednostavno, promijenili smo način igre, pošto mi smo prvi ti koji je, ja mislim koji je Asus sad ima mnogo dobar taj playstyle, koji je mid i jungle i onda mm-hmm. prebacuju to sve na drugu stranu mape. Jednostavno, mi smo hteli da napravimo taj playstyle igra koji nam jednostavno nije odgovarao, zato što mid i jungle nije imao synergy, ali dotle smo igrali, na primjer, igrali bi AD carry-a koji puše i može sam da bude na lane-u, ja bi igrao playmaking supporta koji pomaže mm-hmm. mid i jungle. Jednostavno bi 3-2 i pobeđivali bi svaki tifer, pošto sam ja jednostavno... Više sam... Kad igrate te playmaking supportove, u mojoj glavi nekako više sam uključen u to što mm-hmm. se dešava, pošto ja nemam neki input ako igram Brauma, Tam Kench-a, nemam sad nešto što se radi, ja sam tu da pravim rotacije i to je to. Mm-hmm. Ali jednostavno tada smo promenili. Iako ja mislim da je to bolji način igre, jednostavno nama nije odgovarao i nismo naučili iz naših grešaka, jednostavno smo onako glavom kroz zid išli i nije se isplatilo na kraju. Mm-hmm. Vidjeli smo se na EBL-u, delovao si malo razočaran na finalu EBL-a, ali tako? Pa definitivno. Mislim, naravno, zato što jednostavno mislim da sam onako, da je to moje, onako moja, da kažem onako, glory, moja slava, mm-hmm. što sam, ja treba da imam to. Mm-hmm. I mislim da sam dosta eforta stavio u tim i sve jednostavno kada se nije isplatilo, onako znate, gorak je osjećaj. Jasno. I... Da li te je demotivisalo ili dodatno motivisalo? Nije, dodatno. Do onako, dodatno me sigurno motivisalo u trenutku zato što onako bio sam dosta ljut na sebe, pošto znam da mogu da budem mm-hmm. bolji od toga i jednostavno da sam znao greške koje sam, mislim, znao sam greš, samo ih nisam ispravio mm-hmm. u timu. To jest, trebao sam da budem više, onako, strog, da kažem, u timu, jednostavno da ne...
da im kažem, da budem više vokal o problemima. Ili da... Ne kao shot caller, nego o problemima u tim. Aha. Više smo bili onako drugari, sve drugarski idemo. Mm-hmm. Sve je lepo, jednostavno trebao sam da budem mnogo strožiji, da nas... Da stavimo onako biznis prvo, pa onda drugarstvo, jasne, jasne. A ne... Jer ipak profesionalno se bavite time na kraju. Da, jednostavno tu smo da pobedimo, a ne da izgubimo svaki game u kući. Dobro, dešava se okej, svesna si grešaka, znaš kako dalje. Da. Učestvovao si prošle godine na AISF svetskom prvenstvu. Opiši nam ukratko i to iskustvo. Pa, išao je tad tim koji je, onako, nismo vežbali uopšte, nismo imali game zajedno, zato što svako igra u drugom timu i jednostavno nije bilo moguće. I otišli smo tamo, onako, očekivao sam da ćemo biti okej, okay, ali bili smo ono, više nego okej, okay. Čak mislim da nam se svi playstyle-ovi su se poklopili kako treba, jednostavno smo kliknuli u tom trenutku. Bili smo onako polusolidne timove, znači nije bio niko specijalan, ali igrali smo stvarno protiv okej okay timova i sećam se onako koreanski, na koreanskim PC bangovima smo igrali, dobili smo akauntove, igrali smo game-ovi, baš je bilo zanimljivo igrati na 10 ping, pošto stvarno je onako... Da, drugačije. Mnogo drugačije. Sećam se, igrao sam tad s Oraku i onako, kada baciš ono Q, onako leti sporo i onako u Koreji onako sam odmah padne, da, onako da, da, da. Toliko zadovoljavajući, ne znam, jednako sam ono, i trash, pošto onako, trash onako... Onako, u mom umu onako vrti ono Q i onako da, baci da. Ga, ovdje samo ga onako odmah baci, tako da vidi se da je mnogo veća razlika. I ja mislim da su to isto jedan razlog zašto su Koreanci bolji, zato što ti na turnament, tj. Na LAN-u, na Worlds i takvim stvarima, igraš na on, 0 ping, da, tj. Na 9-8 ping. Jednostavno oni su navikli na igre na to, jasne. Pošto Koreja je mala, mislim mala, nije ono, manja. I nije kao ono Amerika da je velika, pošto imaš ono razlike ako igraš valjda na desnoj ili levoj strani, veći ti je ping za ono 40 do 50. Što uopšte nije malo. Da, što mislim, bukvalno drugačija igrica. Treba ti ono, jedno 30-40 gamer da se navikneš na to. Privikneš, da. Jednostavno, kad si ti naviku na nešto drugo, to je jedan ti mali timing... Znači ti, dosta ipak. Znači, zato što sećam se taj top laner koji je bio top 10. I on je bio ono, pričali su nam ti Koreanci baš, ono, ubija Kan, mislim Kana, zna. Da, da, Kan je ono, naravno. Bio kao bog, na svetskoj sceni on kao ubija Kan, ono, pravi decu Kanu. Mislim i nama je, ako ste videli onako, Stefano je blokirao sa Fjorom, tri kika od Lisina, što je flashovao. Znači, Stefan je onako, Q flash, onako da. Brzo dobi, ne očekuje, i on je reagovao na to. Pa ne znam da li je reagovao ili je... Znao da će to da uradi. A nemoguće se slučajno desi tri puta za redom, da, zar ne? Da, to sam razmišljio, ni jednom da se desi kao ajde, znaš, ali onako da. On je konstantno to radio, bili smo samo onako, ne možemo ništa da uradimo protiv njega. I jednostavno to je bilo, Kimči se zvao, zapamtili smo ime vrlo dobro, tako da, i promijenili smo majice sa koreanskom ekipom, tako da, imam dobar s njima suvenir. Ste igrali u finalu, da, tako? Da, da. Izgubio ste 2-0, baš sam. Ali eto, vidiš, bilo je nekih zanimljivih situacija. Bilo, ne, ali stvarno bilo je predobro iskustvo, zato što zbog tog solo queue je jednostavno igrati protiv tako dobrih igrača je stvarno zadovoljavajući, onako da vidite u kom ste, na kakvom ste nivou protiv njih. Da. Tako. Učestvuješ na svetskom prvenstvu i ove godine, kada putujete i u kom sastavu? Putujemo, ja mislim, 5. ili 6. novembra u sastavu sa Jopa na topu, Stefan Nikolić u džungli, Milica na midu i Nikola i ja na botlane-u, tako da to je srpski dream team. I jednostavno sad šaljimo onako najbolju ekipu koja će ikad postojati. Tako da, onako, imamo velika iskustva, ali vežbati, mislim, ovaj put ćemo i vežbati za to, tako da nadamo se onako da vidimo kako smo sa Korejom, onako, da vidimo kakvi smo, ako vežbamo za to i imamo najbolji igrači iz Srbije, kako možemo da se držimo sa njima. Da li misliš da možete da im parirate čak i da ih dobijete, pobjedite? Nadam se, ali šalju stvarno vrhunski igrači, tako da bit će naravno teško, ne kažem da je nemoguće, ali poštujemo ih tako da vidjet ćemo kako, da. Koga čak pošalju, moramo da vidimo kako nam, da li nam ono, playstyle-ovi mečuju, tako da. Vidjet ćemo kad dođe do toga, pošto što ne znamo ko je tamo. Želim sreću i tebi i srpskom timu, naravno. Da se malo odmaknemo, pomerimo od LoL-a. Kako provodiš slobodno vreme osim igranja igara?
I dalje radiš nešto drugo osim toga? Pa, igram uglavnom igre, ali onako ujutru uglavnom volim da odem u teretanu, pošto mi nekako relaksuje mi um, a i onako telo, zato što jednostavno kad se u kući po cijel dan igrate LOL, jednostavno nije, mislim, nije prijatan osjećaj, naravno, onako ko želi po cijel dan da budu u kući u stolici, da. I svaki nedelje pokušam da igram fudbal. Pokušaš da igraš fudbal? Pokušam, ali ide onako polako. Postajem sve bolji i bolji fudbal. Pre početka si rekao da si jako dobar. Pa u poređenju sa, ne jako dobar, onako top 3 od 10 u našoj grupi. Tako da, polako. Polako dobijem tu kondiciju za fudbal. A bavio sam se rukometom, ili tako? Da, bavio sam se, mislim, 5 godina. Je bilo nešto zbiljnije ili čisto rekreativno? Bio sam dobar, rekao bih da onako da sam nastavio da bi bio poprilično solidan. Uh-huh. Ne želim da budem koki, ali onako, imao sam dosta dobar um za to i samo zato što u to vrijeme dosta ljudi, mislim, zvali smo onako hibridi koji onako u pubertet uđu pre tebe. Uh-huh. Jednostavno bio sam dosta manji od ljudi. Jednostavno, iako sam onako mogu na mozak da igram s njima, jednostavno, u tom trenutku snaga je više mnogo značila od uma, da, zato što jednostavno velika je razlika između snage i uma u tim godinama, ali da sam nastavio, mislim da bi, ne bi bio među najboljima sigurno, ali mislim da bi onako bio dosta dobar u tome. Zbog čega si prestao se baviš sportom? Jednostavno... Igrice prevladale. Ne, nego životom. Onako... Vidio sam nešto u LOL-u i tad sam onako shvatio ovo ozbiljnije i krenuo sam da igram sve više i više i tad sam onako nešto moralo ili rukomet ili ovo, pošto ne mogu sve i ono i školu i da spavam, tako da. Bože moj. Tako da jednostavno odabrao sam, da kažem, igrice LOL i... Da li misliš da si pogrešio? Iskreno, ne bih rekao da sam pogrešio, onako još uvijek nekad onako, znate, kad ste u WC-u, kad nemojte šta da radite, razmišljate o takvim stvarima, to barem ja tako radim. Životno pitanje. Da, onako da sam ovo uradio, da sam ovo, ali mislim da onako nemam neke regretove u životu, mislim da nisam išao ovim smjerom, na primjer, ne bi upoznao nikog od vas, ne bi upoznao dosta LOL scene, koji su mi sad dosta onako dragi ka srcu, to jest i dosta ono mojih najboljih drugova i dosta dobrih drugova, ne bi upoznao da nisam izabrao to, tako da mislim da, ne znam da li je to ono prava odluka, ali mislim da je ono odluka s kojom ću živjeti i lijepo spavati. Nakon sam zadovoljan sam s njom. Čime bi se bavio da eto nisi u svetu video igara? Odgovorio si na to pre intervjua, je li to bilo ozbiljno? Da, onako, vjerojatno bi flipao burgire u McDonald'su ili bi KFC piletinu jedno ta dva, ali onako, da, šalim se, mislim, vjerojatno bi trenirao ili rukomet ili bi išao u informacijone tehnologije i za programiranje i u taj smjer bi išao, ili na rukomet, ili bi oba, ali ja mislim da bi vjerojatno jednu uzao, pošto onako volim samo da imam jedan fokus u životu, ne želim onako da delim, pošto znam onako ako šta god da budem dobro u tome, znam da ću moći onako da 100% stavim u to, da će biti još bolje u tome, tako da želim onako da radim 100% u to, iako nije dovoljno da budem onako zadovoljan sa tim, zato što jednostavno dao sam sve od sebe i jedno, ako niste dobri, znate onako već, dali ste sve od sebe, niste mogli bolje, nemojte da se osjećate loše, a da nije tako da ste dali sve, da niste dali sve od sebe, osjećate loše, osjećate se, osjećat ćete se, da, loše, hvala, loše onako ceo život za to, mislim ne ceo život, onako, pa neki žal ostane imat ćete onako, mogu sam ovo, mogu sam ono, tako da radije bi ovako. Ali imaš tih momenata u životu, da li već sad misliš da si nešto mogao? Uvijek imate onako, posle turnira uglavnom, ako ne pobedite, a čak i kad pobedite, onako imate onako, a mogu sam ovo bolje, mogu sam, ali uglavnom prođe to brzo, ali nije toliko bitno, zato što jednostavno, uvijek ćete moći bolje, uvijek da ste znali ovo, odigrali bi ovako, tako da ne možete pretrano da se obazirate na to. Eto, možda si mogao da igraš rukomet za Crvenu zvezdu. Možda, možda sam u Kilu da budem ili u Barceloni. Dream big u svakom slučaju, jel' tako? Pa bio bi sigurno to da sam nastavio, da se nalažem. To je ta samouverenost. Za kraj, kakvi su ti planovi za budućnost? Timovi, šta ćeš da igraš, kako će se posvetiš LOL-u? Igraću sad solo queue, onako, uglavnom vjerojatno mjesec dana do ISF-a, vežbat ćemo sa timom za Srbiju. Tu ćemo pokušati najbolje rezultate da uzmemo i posle toga ćemo vidjeti koje ponude ću dobiti, ali uglavnom
mislim da ću, da bi najradije ostao i bijelu, pošto onako mnogo sam solti, pošto ja jedini onako, mislim nije jedini, nego nemam, nikad nisam svoj bijelu. Aha, a to je taj žal koji smo spominjali. Da, ali razumete, onako, nije žal, nego onako solti sam zbog toga, zato što znam da onako zaslužujem to. I jednostavno, mislim da jednostavno to moram da osvojim pa ću vidjeti posle. Polako, jel? Neki LCS ili LCK ponud, any LCS. Ja mislim da je taj franchise, NA LCS, mnogo para. Pa jeste. Zamenimo TSM-u, Mitija. Viš da imaju probleme neki. Viš da TSM moj omiljeni tim. To bi ono... Baylife. Baylife, koliko ima. Još imaju dobre majice, Duxeva, sve. Ali štete, ne vidimo ih na Worlds ove godine. Da, zato što nemaju mene. Eto, za narednu godinu, narednu sezonu, jel tako? Reginald Colomy. Da, eto, prosledit ćemo mu i ovo. Poslat ću ja klip na Twitteru, ne brini. Eto, dogovorili smo se. Želim se zahvalim na ovom gostovanju. Hvala vama. Želim ti puno sreće na predstojećem IESF-u, u karijeri, u EBL-u, u TSM-u, na Worlds-u. Ali eto, neka bude neki kao ultimate dream, jel tako? Hvala. Hvala ti još jednom. Hvala tebi još jednom. Moje zadnje. Stigli smo i do kraja ove maratonske epizode, a odjednu reč da prepustim mom današnjem gostu. Zapratite nas na Instagramu, Nepente i TastesLol, a ne zaboravite naravno i zvezdu na svim socijalnim mrežama da zapratite. I? To je to. To je to. Ćao. Vidimo se ljudi u narodnoj epizodi. Ćao.